Treba nešto narodno da. Pa to je narodno. Aj nešto poznatije, ovo je staro. Jebačko je. Tako je, ajmo, malo. Nemo ću da radim. Nemoj. Pevaj neku domaću sremačku. Jeli, to ću jedan pet. Pet, aj domaću. Da! Teško! Aj domaću! Teško. O, čija fula, ovi što da si. Ne ti gibiš. To meni jako smeta. Teško, pa ići, znaš ono, čija frula, ovim šorom svi. Ajde, sad ga omiruš. Glasnije. Ovim šorom svira, ej, čija frula, siromašno svira. Aj, tamo da to, da svira u time. Koga ti brati, kada ti da brati. A te primo krene, ej do fuga, a da će da prate i mene. Hajde, hajde, oče. Samo svaki odla. Daj na pre, majče. Ne, prodao on samo, ne, prodao on tim što nisu da ti. Ha? Prekine stilak, ja pitao. Pitao te ozbilj. Nema, nema da proda, sve dao. Pa ti trebali sad ti ga ne zebao, zebao, zebao. Kreni ga i... Nemam minut. Nemam bez zvonci, kada nemam, nemam. Pojene. A ko je zašto pri? Sada mi je on njega džabi. Što mi nekad da ima evo te? A nije niko ti odao, samo meni dao. Neću džabi, ja ni kupim. Ej! Ti na jelenka, rilju i delenka. Kritan jelenka, prodaj mi zelenka. Ej ta jelenka, prodaj mi zelenka. Aj neću stati, neću ga prodati. Prekidu.